Upravo ovo što ste me i malo pre pitali, koliko je pažnje posvećeno kraljevskoj porodici, toliko je pažnje, pa još i manje posvećeno nama koji se za monarhiju borimo. Bez obzira što nam rejting raste bukvalno na nedeljnom nivou. A neki koji, malo pre ove emisije smo pričali o istraživanjima, neki koji, verujte mi, imaju po 0,1%, oni su svakodnevno na televiziji. 0,1%. I gotovo ih svakodnevno imate, čak neki od njih se i bune. Da. Neki od njih se i bune što nisu, što nisu više zastupljeni na televiziji. Ali šta je tu je? Mi koristimo maksimalno internet, koristimo, kao što ste sami rekli, flajere, pasoše. Pasoš je, recimo, trebao da bude samo pokazatelj na jedan simpatičan način koje su to zemlje, koje su kraljevine, da ljudi vide, jer mnogi ni to ne znaju. Svakodnevno pokušavamo da edukujemo ljude u smislu šta je stvarna istorija našeg naroda, koje su to laži sve, koja je bila komunistička doktrina i propaganda. Mislim da je negde oko 600 i nešto filmova snimljeno sa komunističkom ideologijom, gde su gotovo sve laži, sve laži. Čak onaj film Walter Brani Sarajevo, to je bio čovek koji je bio borac jugoslovenske vojske u otadžbini, naravno, ilegalac, gde je bukvalno prepisano šta je on uradio i samo je stavljeno da je bio komunista.